20 minuta ostalo do 9 sati. Još jednom svima želimo dobro jutro koji su sa nama. Želimo dobro jutro i Danijeli Božinović. Danijela, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan. Prvo sam rekao želimo dobro jutro, pa onda rekao dobar dan. Otprilike ovo je negde period kada da li ćemo dobro jutro, da li dobar dan. Ti si ustala nešto ranije, tako da tebi je verovatno dobar dan. U svakom slučaju, evo, danas smo planirali da još jednom govorimo o oktobru, mesecu starijih lica koji su generalno, tvoja ciljna grupa, odnosno ciljna grupa tvog udruženja, mada ti nam dolaziš iz gradske organizacije Udruženja invalida Rada Požarevac, pa je negde ovo i vaš mesec, kada vi imate poseban kalendar? Pa naravno, evo, već kako je Poveljom Ujedinjenih nacija definisao da je 1. oktobar Međunarodni dan starijih osoba, a mesec oktobar je posvećen baš tim starim licima sa ciljem da se okolina prilagodi potrebama ljudi s trećeg doba, da se to naglasi, ali naravno postoji mesec decembar, Međunarodni dan osoba sa invaliditetom, 3. decembar koji se također isto obeležava sa ciljem da se skrene pažnja na osobe sa invaliditetom, da kada kažemo da je osoba sa invaliditetom, nije to neki invalid, nego su to ljudi koji imaju određene, posjeduju vještine i radnje i jako mogu da pomognu društvu u kome žive. Jasno, mesec decembar, odnosno 3. Jeste posebno upisan u vaš kalendar, tako da kažemo crveno slovo. U svakom slučaju, vi duplo brinete i o starim licima i onima koji su sa nekim invaliditetom koji im odmažu u svakodnevnom funkcionisanju. Pa hajde da odmah pitamo, mi uvek između dva tvoja gostovanja zapitamo kakve situacije što se tiče invalida rada, odnosno invalida uopšte u gradu Požarevcu, da li tu je bilo nekih pomaka, šta se dešava? Govorimo o onim rampama, uopšte tim stvarima koji njima olakšavaju svakodnevni život. Primetili smo da u nekim već objektima postoje rampe, da su se neke čak i renovirale, kao što je recimo situacija sa domom zdravlja, ali nažalost mi u našem domu penzionera još uvek. Da, u vašoj kući, da. Da, nažalost. I dovijamo se na razne načine kada nam baš dođu ljudi koji su nažalost u kolicima, da im zaista maksimalno pomognemo da svoje obaveze za koje su došli kod nas i zašto im treba pomoć, da im izađemo maksimalno susret. Da, to su dva udruženja, i vaše i ovo gradsko. Tako je, postoje tu više udruženja, 3-4, da, ima i vojnih i starostnih i invalidskih. Ali mi, svi imamo neke potrebe, svi smo, to su stari ljudi, to su invalidi, iako su invalidi, kažem, nažalost možda imaju neku bolest, gde zaista im svakodnevnica se remeti njihovim tom bolešću i zaista treba da se, i to neki put stavi na papir, da se nešto, bar koliko toliko i tamo nešto postavi za ljude koji su nažalost invalidi. Jeste, ja primećujem i ove stambene zgrade privatnih investitora, sve češće i češće imaju te neke rampe kada se prave, razmišlja se o nekim ljudima koji će možda tu stanovati ili dolaziti tu, a imaju invaliditet, odnosno u kolicima su, neki su to čini se uradili onako radi reda, pa mi je previše nekako strmo da može neko da se popne, ali hajde da nazovemo da to postoji neki pomak i da odavde pozovemo, tako, sve one koji su u prilici da prilagode svoj prilaz svom objektu ljudima sa kolicima. Da, ono što bih još želeo da te pitam, vezano i za stanje osoba sa invaliditetom, jeste da nam kažeš još par informacija vezanih za neki viši nivo, uzevši obzir da ste vi i članovi tela Skupštine. Da, Savez invalida Rada Srbije, to je naša glavna centrala. Naravno, sa njima imamo jako dobru saradnju, tako da kažem, s vremena na vreme organizujemo neke radionice za naše članove. Naravno, imamo jednu salu gde nam jedan vlasnik restorana iznajmljuje jedan deo prostorije, tako da tu nema ni stepeništa, da kažem tako, ali odgovara potrebama samih naših članova, i tako da sve ono što možemo da im pružimo i da se jedno druženje, da nastane odatle, da nastanu neka nova prijateljstva, maksimalno se trudimo, da i oni iznesu neke svoje probleme na tim radionicama, da pričamo i naravno da se družimo.
Da, i kada se pomenu udruženja koja generišu starija lica, odnosno penzionere, odmah se pomisli na upis uglja, to svakako jeste slučaj i sada je to aktualna tema i o tome ćemo svakako govoriti, ali eto i ta neka druženja, često sam ponovit ću se i sada da vi funkcionišete kao jedna porodica zaista u vašoj organizaciji. Hajde da kažemo, čisto da oslikamo ovaj vašu reprezentativnost, koliko imate članova u tom? Trenutno brojimo 2200 članova, od toga znači negde oko 1800 je baš ono aktivnih. Umeđu vremenu se aktivira još negde oko 100-120 članova se aktivira, tako da tu smo negde oko 1900 i nešto članova, 1920 članova, 30 je non-stop aktivno. Da, da, i tu se broj menja. Naravno, menja se broj, naravno imamo svoje predstavnike mesnih odbora u selima, u mesnim zajednicama, tako da dobar deo, znači nam ti, da kažem, predstavnici mesnih odbora odrade, ja želim da ih ovog puta pozdravim, uvijek su na vrhuncu svog zadatka i smatram da takav nivo komunikacije nam je od jako velikog značaja, jer komunikacija je da u današnjem vremenu jako bitna i smatram da tako nekih 90% stvari može da se završi. Također hoću da kažem da u ovom momentu prema nekim podacima koje posjeduje, znači statistički podaci, da u svijetu postoji negde oko 700 miliona ljudi koji imaju preko 65 godina, da će negde 2050. godine taj broj prevazići preko 2 milijarde, što će činiti 20% svjetske populacije. Samo da kažem, znači da zemlja nam stari, znači da ne samo zemlja naša kao zemlja, nego zemlja. Da, da, generalno, da. Tako da, zaista, znači, bit ćemo i mi stari jednog dana, onda ćemo morati dosta, dosta da radimo na tome kako bismo mogli mi, kada budemo stari, moći da koristimo blagodati. Apsolutno, u isto vreme ja se susreo skoro, iskreno da budem, sa jednim terminom, ima engleski koren reči, zove se ageism, i sada kada su uvišnjavali šta je to, izvedeno od engleske reči age za godine, je li tako, i to je kao neka, da tako kažemo, situaciju u kojoj mladi ljudi ne ni podaštavaju, nego uzimaju zdravo za gotovo te starije sugrađane, možda se i nepravilno i nepropisno ophode prema njima i njihovim talentima. Konkretno, to je termin koji je u svrsi toga da objasni da stariji ljudi nisu neupotrebljivi kada odete u penziju, to ne znači da se sve završava, već da i tada možete biti produktivni član društva. Verovatno, susretajući se sa svojim članovima, si se više puta uverila u to. Jesam, ali ja imam takođe jednu poruku i za te mlade naše sugrađane, da im samo iskreno kažem, svi imamo stare roditelje, i zato ću da im kažem, da im poručim da volite svoje roditelje, da ih čuvate onoliko koliko možete, da znate da su i oni nas nekada čekali kada smo trebali da se obučemo i da negde pođemo. Sada moramo mi njih malo da čekamo kad oni negde pođu i da ispoštujemo njihove volje onoliko koliko zaista, znači maksimalno da im pružimo, i ne zaboravite da su oni nas čuvali kad smo mi bili mali. Ja ću ovu rečenicu da ispišem i da često koristim ovako kako si sročila, svaka čast, zaista, generalno i svi ti mladi, Bože zdravlje, jel tako, bit će jednog dana u njihovoj koži, pa će onda shvatiti koliko su grešili kada, eto, nisu uzimali ovo što si rekla u obzir. Daniela, hajde sad preno što se bacimo, što bi se reklo, na temu upisa uglja, koja je ako dosta važna kako za vas i organizacije slične vama, tako i za članove. Da te još jednom pitamo, znamo da je bilo nekih druženja u proteklo vreme, bilo je malo ekskurzija, bići i dalje, samo da smo, kažem, svi živi i zdravi, da ostanemo zdravi i psihički i fizičko zdravlje, da nam je u dobroj kondiciji, a sve ostalo će doći samo, nadam se, na svoje mesto. Trenutno, što ste spomenuli, je upis uglja. Šta da vam kažem, godina kako je krenula i prethodna 2022. i 2023. Mi smo, eto da kažem, negde od januara do aprila upisivali taj kostolovački ugalj sa ciljem da neki socijalni mir samo pružimo. I onda je stigao na penzionerima. Umeđu vremenu smo dobili dva dopisa da uglja neće biti za prodaju domaćinstvima. Kada se to desilo? Da li pamtiš? To se desilo negde sredinom meseca marta i kasnije jedan dopis je možda stigao početkom aprila. I to je bilo, ne očekujte Da ne očekujemo uglj za domaćinstva, znači za penzionere. Gde smo mi našli drugu alternativu, da uglj jednostavno našli smo komitenti, i želim da im se ovaj put i tim komitentima zaista zahvalim što su nam izašli u susret.
cijena jeste kakva takva je, ali zaista kada dođe zima, ima da gorimo i gume i stare cipele i sve živo samo da nam bude toplo. Ljudi su se zaista našli u izuzetno lošoj, nezgodnoj situaciji. I naravno krenuli smo sa isporukom tog uglja iz uvoza i kovinskog uglja. Krenulo je dovijanje. Krenulo je dovijanje, naravno. Ljudi su onoliko koliko su zaista mogli, ko je imao novca i financijski, to je uzeo i veće količine, neko i manje, ali dolazili su kasnije po još količina. Kad su ali to generalno je bio skuplji i ovaj sa nepovoljnim uslovima nego što jeste, je ovaj naravno, da. Zato što, šta da radimo, mi, nažalost, nama je tu Kostolac blizu, znači to je naša Srbija, ne samo Kostolac Požas, nego penzioner postoji u Kraljevu i u Kruševcu i u Nišu živi, nažalost, i u Šapsu i tamo treba da se čovjek greje. To je, ja mislim da je to neka osnovna ljudska potreba danas, da kažem i pravo da imate toplu sobu u toku zime. Dobro, i kada je stigao kontradopis, ajde da ga tako kontradopis sa nije totalno stigao, drugačijom sadržinom. Prošle subote, posle dogovora, pregovora. Prošle subote. Tako je. Jednostavno samo su rekli kao da će biti uglja za penzionere, za članove tih naših udruženja. I da krene, odnosno se nastavi. Da, da se krene. Neko je upisivo, završio upis. Mi smo upisivali, novac nismo uzimali. Ljudi su dolazili sa tim ugovorima pa su se orijentisali na drugi ugalj koji smo imali ili iz uvoza ili kovinski. I dobri su, tu nam išla isporuka na nedeljnom nivou. Tako da tu smo zaista bar imali brzinu i efikasnost u ispostavi da im dostavimo taj ugalj da bi imali za prve zimske dane da dočekaju u svojim toplim sobama. Sve ovo je bilo, da kažem, ne bi se sad ovako bilo gužva da su oni to nama možda pre tih dopisa, da nisu ih ni uputili, da su možda rekli i bit će nekog ugalja za penzionere. Vi uradite upis, pripremite dokumentaciju, pa bilo bi možda i lakše tim ljudima, ne bi se tamo nam trebala dolaziti hitna pomoć i ne znam šta, ide su staroj gužva i ogromni pritisak i velika. Da, veliki gužvi stvari i pritisak, da. I to sad negde sve, ajde da tako kažemo, ovaj, ta situacija ide, ajde, a narodski da se izrazimo, preko vaših leđa. Dakle, kod vas je sada velika gužva, zna mi sada kada si ovaj, došla kod nas i hvala ti što si izdvojila svoje vreme. Jedva čekaš, što bi se reklo, se vratiš i rasteretiš kolege koji opet imaju punu čekovnicu. Ma naravno, ne znam, sreće je možda što, da kažem, sreće ili ne znam da li je sreće ili nije, što smo taj ugalj upisivali do marta i onda ti ljudi su doneli svu tu dokumentaciju, lične članske karte, onako kako je to i bilo ranije godina koje je tražio Teko Kostolac. E sad ti ljudi dolaze, plaše se da nisu na spisku i onda je dovoljno samo da ga proverite i on jednostavno ili nešto uplaćuje ili odlazi kući pa na taj način se rastereti ta gužva, ali dolaze drugi koji nisu, koji su sada čuli pa dolaze da upišu taj ugalj. Ja ih samo molim za malo strpljenja, sve ćemo znači, da ih primimo, znači nije problem, ostajemo i duže i zaista znači, sve što možemo učinit ćemo da ih ispoštujemo jer znamo kako će da bude zimi. Molimo Boga, što se ono kaže, da bude i ta zima ovaj, blaga, ali ih molim i za razumevanje, znači da imaju i ja se nadam da koliko toliko će to da bude malo nešto i ubrzano za razliku od prošle godine, jer prošle godine negde smo tako isto bili, ovaj, u oktobru su počele one demonstracije u parku. I prvi spisak je otišao negde krajem novembra. Znači, mnogo je birokratije bilo oko papira. Ljudi su i tada uplaćivali ugalj, onda kad su čekali oktobar i novembar, nije bilo ugalj, jednostavno su izgubili su živce i uzeli su novac. Znači, nisu više mogli da čekaju. Jeste, a hladno vreme koje se već osjeća, koji pred nama podsjeća tako na potrebu... Da, ovaj, ja se nadam, kažem, ne verujem da je nešto... da je to nešto do tih ljudi stekao, proizašlo, da su ti dopisi baš tako proizišli. I ja se nadam da, eto, znam tamo da, sigurna sam da tamo rade ljudi, mali ljudi velikog srca koji će da nam uvek pomognu, koji su nam uvek, znači, sa našom nekom molbom ili komunikacijom bilo kakvog tipa izašli u susret da se taj ugalj dostavi našem članu, što se nadam da ćemo i ove godine neke probleme morati rešavati u koracima da bismo ispoštovali te ljude koliko toliko, znači ono koliko su oni mogućnosti da to finansijski da ispoštuju da bi dočekali tu zimu u nekim svojim toplim domovima. Dakle, to i ljudima iz Teka, ako sam dobro razumio, upućujemo zahvalnost tom situacijom. Tako je, naravno, i neka molba da, kažem, da imaju razumevanja, da zaista, znači, ovaj, ljudi su, znači, i da kažem, verovatno i očekivali, neki su se nadali, neko ko nije mogao da čeka preorijentisu se na drugi ovaj ugalj, ali kažem, ne verujem da je to do tih ljudi u Teku Kostolac proizašla taj dopis koji je tamo neku Teku potpisao.
Ali, znači, znam da ljudi tamo koji rade su veoma dobri ljudi, to su, znači, okej ljudi i očekujem da imamo jako dobru saradnju, kao i prethodnih godina, da i uvek su odreagovali na naš neki dopis, mi na njihov poziv, oni na naš poziv, da zaista, znači, te naše članove bilo kog udruženja, znači, ja se nadam da su uvek imali sa svima, da se to uvek uradi posao. Tako, naročito sada u smislu prednošenja, dovoženja uglja, da imaju opet... Neki imaju ogreva malo, neko nema ništa i bukvalno ljudi kao možete u nekoj prvom ja terminu da budem, ako mogu da znam nekom prioritetu, naravno uvek ćemo to uraditi. Da, ima neko, možda ima i zalihe od prošle godine, ali... Pa nemaju neke zalihe, znate, kad vam dođe i kaže, imam, kažem, 300-500 kila, znači... Da, to nije to. Da. Zalihu ima one koje je, recimo, možda kupio 4-5 tone, 3 tone sada ovog ugalja iz uvozilikovinskog uglja. Pa mu stoji, da. Daniel, imamo još toliko vremena da to pojasnimo za sve one koji su možda sada po prvi put se susreli sa ovom informacijom, uzevši u obzir da to stariji ljudi možda ne prate toliko društvene mreže koje jesu objavile sve i naši kolege sa ostalih portala o tome da je sada dato zeleno svetlo za upis uglja, da eto te koji su možda sada po prvi put čuli da to može, da dođu do vas, da se jave, krokovi. Do 20. oktobra biće taj upis uglja. Ja pozivam sve penzionere, svih udruženja, naše članove udruženja Gradske organizacije invalida rada, da dođu u prostorije, jeste gužva, radi se na dva šaltera, da kažem, na dve strane, ko je upisao i ko je donio dokumentaciju, taj neće mnogo da brine. Ljudi se sad plaše, pa samo dođe da provjeri da li sam na spisku. Čak imamo i situaciju gdje su ljudi koji su upisali u martu zaboravili da su upisali ugalj. Pa dođe, onda ih mi nađemo u našoj evidenciji i kažemo, pa ti si, pa to važi, naravno da važi, donosi dokumenta i samo sad sedi kući, odmaraj, došle da uplati neku raticu, nemaju svi da isplate sve odjednom, jer su zatečeni, znači, tom informacijom bili. Tako da zaista kažem, iako nema možda uplata, on će da dođe možda za mjesec dana, jer neke pare možda je prenamenio za nešto drugo, za zimnicu ili već šta, tako da eto, još jedan put molim i Teko Kostolac predstavnike da zaista imaju to u vidu, jer eto, takva je situacija, nije ni do tih ljudi tamo, nije ni do nas, jednostavno ne znamo šta se desilo, ali eto, ako već hoće to da su dali taj ugalj, onda znači jedno veliko razumevanje mora da bude između nas i naših članova, između Teka Kostolac i nas, između Teka Kostolac i naših članova. Apsolutno, dakle, do 20. oktobra, radno vreme, jel tako, jeste do malo penzije. Produženo. Što se tiče kada mogu do 14 časova, da, u svakom slučaju, eto, to je nekih dve nedelje, ako se ne varam, otprilike vremena, tako da ako ste vi čuli, iznenadili sa ovom informacijom, uzmite u obzir i obavestite to vaše komšije, prijatelji koji možda također ne znaju. Gradsko udruženje invalida rada Požarevac nalazi se u domu penzionera, to svi znaju, tako rekli smo, odnosno do 14 časova imate vremena svakog dana do 20. da upišete ugalj koji je to dozvoljen upis od pre par dana, je to obnarodovano. Danija, hvala ti puno na izdvojeno vremenu. Nismo stigli u mnogim stvarima da pričamo vezano za udruženje, ali eto, fokusirali smo se na ovu temu koja je onako pod naznakom urgent. Ja se također vama zahvaljujem i želim da kažem svim našim članovima i članovima drugih udruženja samo da se malo strpite, da budemo svi razumni jedna prema drugima i neka nam bude sa srećom da taj uvijek stigne onako kako treba. Ja sam mislio ćeš postati poruku, slušajte Hit Radio, tako si krenuo. I naravno, naravno, slušajte Hit Radio i hvala vam što, eto, pratite naš rad. Jasno, evo par pesama možda samo za naše starije sugrađane i posle toga, naravno, biramo mi za sve generacije. Danijeli, još jednom veliki pozdrav za sve u udruženju, za sve članove, kojih, ako sam dobro zapamtio, oko 1800, Da, bravo, da, to su eto naši sugrađani koji puno pozdravljamo, nastavimo dalje jutarnji program i vreme za vesti, ako se ne varam, tako, hoćemo li na vesti ili ćemo nešto drugo, u svakom slučaju šta god bude bilo, bit će dobro.